Jabuka! Nema jabuka? Znam. Vrata! Nebeska letelica! Platforma dole! To! Sportski slatkiš. Ha! Dođi u Leningrad, svi rado te čekamo sad. Tuzli rok pikuje podli plan, a Spartakus spasava dan. Stefani je nova tu, a Zigi je odmah uz nju. Pixel, Stingy i Trixi su oni koji smeh donesu. Hajde dođi u Leningrad, sad novi je svanuo dan. Gužvanje steci se tu za divni čas, avantura čeka na nas. Leningrad. Najveći hitovi Lenjo grada. Stefani, Stefani, jesi li tu? Stefani? Stefani, jesi li tu? Gde si? Buu! Uplašila si me ti, malena. Jao. Šta tu pišeš? O, zapisujem sve pesme koje smo pevali. A da, baš smo muzikalni, zar ne? Ding dong, digirigi ding, ding ding dong dong ding ding Ujko, ding. koja ti je omiljena pesma? Moja omiljena pesma, pa uvek mi se sviđala ta pesma o vašem radu u timu. Ne znam kako se ono zvala, da vidimo. A, misliš na timski rad? Baš tak. Slažu se skroz, šine i voz, bolje je uvek u paru. Poljubac je dar za zagrljaj bar, bolje je uvek u paru. Kad ništa ne ide, kad dosadi ti sve, zajedno ćemo lako, zajedno polako. Za tebe mi smo uvek tu i pomoć dobit ćeš svu. Zvezda i san, prvo noć pa dan, bolje je uvek u paru. Kosa i cvet, škola i pet, bolje je uvek u paru. Kad sruše se planovi, pozovi mene ti. Zajedno ćemo lako, zajedno polako. Za tebe mi smo uvek tu i pomoć dobit ćeš svu. Bez brige. Tu smo, tu smo. Zajedno ćemo lako, zajedno polako. Zajedno ćemo lako, zajedno polako. To je bilo baš zabavno. Znam, imam ideju. Zašto ne pitaš sve u Lenjom gradu koja je njihova omiljena pesma? Da, Ujko, to je sjajna ideja. Hvala. Pitam se šta će da izaberu. Sladoled! Jel pravi? Mogu li da ga jedem? Kako da ga uzmem? Ćao, Zigi. Ćao, Pitala Stefani. sam se, da li imaš svoju omiljenu pesmu? Znam, ona o torti sa glazurom i sladoledom i svi smo pevali torta,
ako sve to pojedem. Ubacit ću sve sastojke, al uzet ću gram dva. Ne iznečno slušati, nego što nas čuvam ja. Kad se glatko meša, slatko jede se. A kad nije tako, ti u čak i kuvar uhvati. Neće biti lako, ako recept malo duži je. Svako slovo prati, tada sigurno je da ćeš ti tortu imati. Mi tortu pravimo, jer slatko volimo. Sad je vreme da je smućkamo. Kada pravu hranu spremi, da nauka je to. I zato dobro pazi, neka ne desi se zlo. Kad se glatko meša, slatko jede se. A kad nije tako, ti u šak i kuvar uhvati. Neće biti lako, ako recept malo duži je. Svako slovo prati, tada sigurno je da ćeš ti tortu imati. Mi tortu pravimo, jer slatko volimo. Sad je vreme da je smućkamo. Mi tortu pravimo, jer slatko volimo. Recept treba dobro znati. U šak i kuvar uhvati. Torta! To su bili dani. Da. Hej, Ziggy! Da. Pitam se da li ostala deca imaju omiljene pesme? Da! Pitaću Trixie. A ja ću Piksela. Važi, požuri! Zašto ne pitaju mene koja je moja omiljena pesma? Ja sam muzikalan kao oni. Hop, nije moj dan. Nije moj dan. Eto šta je. Nije mi dan. Piksele! Stefani, uključujem video nadzor. Samo da podesim ovo. Evo je. Stefani, zdravo! Zdravo! Pitali smo svu decu iz Lenju grada koja je njihova omiljena pesma. To je lako. Imam je čak i na kompjuteru. Pam, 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 pam. Da. Čekaj da je pustim. Kada razmrdam se, bing, bing, bang, spreman sam ja za sve. Skačem visoko i jačam opako. Ritmom se ti pozabavi, do voza skakaćeš. Svojom prugom letećeš. I zato dođi sa nama tu, nema onih što lenji su. Hej, hej, nema tu, nema onih što lenji su. Dobro je, koncentracija. Ritmom se ti pozabavi, do voza skakaćeš. Svojom prugom letećeš. I zato dođi sa nama tu, nema onih što lenji su. Hej, hej, nema tu, nema onih što lenji su. Hej, hej, sa nama tu, nema onih što lenji su. Hej, hej, sa nama tu, nema onih što lenji su. Oni misle da je to najbolja pesma. Ali ja ne. Ja nisam... Poslednja karta. Trixie! Za dlaku! Suviše za dlaku. Da. Ziggy, propade sve. Stefani, pitali smo se da li imaš omiljenu pesmu? Omiljena pesma? Naravno da imam omiljenu pesmu. Puna je avantura. I uzbuđenja. I malo opasnosti. Ne sviđa mi se to što čujem. O da, i to je pesma koja te plaši i ide bum! Čupavo je nekad ako neko šunja se polako. To ni malo nije lako. Plaši se u mraku svako. Psst. I duhovi su silni mada. Strašni kostur ovde vlada.
bolje, vidi se, nestaju izmišljotine. Nemojte, to sam samo ja, ovo je bila šala. Pogledaj bolje, vidi se, nestaju izmišljotine. Očima se možda spava, ali u glavi kreće strava. Sege jesu modna prava, da je ovo stvarno java. Nemojte, to sam samo ja, ovo je bila šala. Pogledaj bolje, vidi se, nestaju izmišljotine. Snovima predaj se, vreme je za... Nemojte, to sam samo ja, ovo je bila šala. Pogledaj bolje, vidi se, nestaju izmišljotine. Nemojte, to sam samo ja, ovo je bila šala. Pogledaj bolje, vidi se, nestaju izmišljotine. Pogledaj bolje, vidi se, nestaju izmišljotine. Hej, Ziggy, jesi li našao još neke omiljene pesme? Da, Trixina omiljena je jeziva pesma. Stvarno? A Pikselova? Njegova je Niko nije lenj u lenjom gradu. Napred, Sportakuse! Hej, idem da pitam Sportakusa koja je njegova omiljena pesma. Ja ću da pitaću... Stingija. Da, Stingija. Da, u redu, vidimo se. Stingi! Hej! Sklanjaj tu lepljivu stvar sa mog auta. Šta uopšte radiš ovde? Pa, Stefani i ja pitali smo se da li imaš omiljenu pesmu. Pisat će o tome u svom dnevniku. Pa, da razmislim. Misli da... Misli. Malo brže Ziggy, misli brže. Dosta mi, Ziggy. Misli. Ajde, Setio sam misli. se. Koja je? To je moje! Moja pesma. Koja je? To je moje! Znam, koja? To je moje! Koja Da, pesma? moja! Tvoja je? Da! Ne, to je moje! Zbunjen sam. Moja omiljena pesma se zove To je moje! Dobro. Ziggy? Mašta moja je i znaki žute boje i balon taj što nema sjaj je moj. I lili hip je moj i ptičji crk je moj i ulicom koračam tom jer znam ja da sam na svom. Sve to moje je, sve što vidi se, ceo svet je moj. Nema šta, ja mogu svašta, sve stvarno imam ja. I ova pauza u pesmi je takođe moja. I ovaj stančić je moj, i svaki osjećaj tvoj. I sve je jasno, a reći ću vam glasno, sve je moje. Kao što sam rekao, to je moje. Stigla pošta. Deca žele da me vide. Pitam se šta hoće. Stefani, primio sam tvoje pismo. Šta se dešava? Pa, pitali smo se da li imaš svoju omiljenu pesmu. Sviđaju mi se sve pesme koje smo pevali. Ali jedna mi se posebno dopada. Daj da malo pogađam. O nečemu što radiš 20 puta na levo i 20 puta na desno. Pranje zuba, pesma 20 puta. Tačno! Ova pesma za tebe je sjaj. Mrdaj gore ti, mrdaj dole ti. Pomaže ti da uradiš sve. Levo gore ti, desno dole ti. Za broj jedan znam, ja savjet ću da ti dam. A onda ubrzo
je bilo sjajno. Zaista smo se raspevali. Da. Znaš šta? Zaboravila sam da pitam nekoga za omiljenu pesmu. Konačno! Zaboravila sam na Besi. Pogrešno! A ja? Zaboravila si na mene! Ej, tamo! La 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 la. Zašto ne odeš da je pitaš? Da, to je dobra ideja. Vidimo se. Vidimo se, Stefani, srećno! Besi! O, draga. Sigurno imaš omiljenu pesmu, zar ne? Pa, naravno da imam. To je ona koju pevam o tvom zgodnom ujaku. To je police zagonetno nje. Tajni agent. Na nogama špijunska oprema o nje. Tajni agent. Ako stisneš ga da nema gde. Čak i tada on ti umakne. Bum, bum. Tajni agent pravi. Bam, bam. On heroje najavi. Uvek spreman za akciju spreman. On je bam, bam. Tajni agent. Osmatra sve, tačno zna ko je gde, on je Tajni agent. šalira te i ne zna za ne, on je Tajni agent. Bam, bam. Tajni agent pravi. Bam, bam. On heroje najavi. Uvek spreman za akciju spreman. On je bam, bam. Tajni agent. tajni agent je. Besi. Stani. Zar nemam divan glas? Da, naravno. O, hvala, baš si ljubazna. Kakva gomila sebičnih građana! Uvek misle samo na sebe, a nikada na mene. Toliko je dobrih pesama u Lenjem gradu. Hej, Robi. Robi. Ne, nisam to ja. Naravno da jesi. Robi, pitala sam se da li imaš svoju omiljenu pesmu? Ne, sad je prekasno. Sad je kasno. Molim te. Pa, ima jedna pesma. Ona piratsko-gusarska. Čas je da budem ja gusar ko vi. Slobodno radi sve što želiš ti, jer ti si gusar. Ti si gusar. I mapa je tu. Na pravu škrinju nađemo, baš tu zaključanu. Pod zemljom čuvanu. Mi kopat ćemo, da brdo blaga nađemo, da pronađemo, pa da pevamo. Jak hardilidi. Plovi morem ne brini, jer ti si gusar. Još jednom! Jar, har, di, čas je da budem ja gusar ko vi. Slobodno radi sve što želiš ti, jer ti si gusar. Har, har, pevam i ja, dikilita, dikilita. Vetrove zavladaj bez strahova, Jer ti si gusar. sad plovimo mi, ka obali se krećemo i tu tražit ćemo, zato skačemo. U brodu smo svi i vreme je da sidro padne, da odmorimo. I opet krenemo! Jak hardilidi. Plovi morem ne brini, jer ti si gusar. Da! Hop! Šta? Kopno! Čas je da budem ja gusar ko vi. Slobodno radi sve što želiš ti, jer ti si gusar. Sad hrabro i samo odlučno! Tvoje je nebo i more, jer ti si gusar. Jer ti si gusar!
Stefani, kako je bilo? Sve su zaista sjajne, Divno. ali ima jedna pesma koju svi vole. Koja? Ding dong, digi digi dong, smešne reči onom su ko skače. Ding dong, digi digi dong, ove reči ništa ne znače. Ustani, zapleši sa mnom, na noge brzo napravilo. Opusti se i uživaj, plesni rukama, evo ovako. Okret napravi, važno je da zabaviš reči. Zigi digi bam bam bam, digi ligi plong plong plong. Svako može tako da skoči. A, ja.